Selam i pozdrav dragi moji, šta ima kod vas, ima zimi, bolesti, tako tu. Ladno je, mogu vam reći, ovo opet 2-3 dana, veliki su minusi, po -10 bude. Nekako meni je od jutros najhladnije. Jest, pa sinoć je, odnosno jutros, oko 5-6 je bilo -10. Mi smo evo krenuli, specijalisti, fizijatru, je li tako? Jest, fizijatru. Mi smo fizijatru krenuli. Naručena sam bez dopita. Pa da vidimo i tražimo njegovo mišljenje, šta, kako dalje. Pa ćemo onda još jednom, ali to je iduće, tako dođe sedmice. Ja iduće sedmice, ponedjeljak dođe. Neurolog sam naručila u 11:30. A što se tiče ortopeda, ništa do marta. Ja. U martu tek, otprilike, kod ortopeda, pa vidjet ćemo šta, kako oni kažu, šta dalje, neki nalaze ili nešto. Mislim, za ortopeda će mama sve morat ponavljati nalaze, pa je tako doktorovi opće medicine je rekao da će morat ponoviti sve te nalaze što je radila, i RTG i još neke dodatne nalaze napisao, pa sad ćemo to opet vidjeti sa fizijatrom šta će on reći. Tako je to. Trebalo bi do apoteke, vidiš i tu ne ukade. Šta si rekla? Trebalo bi do apoteke. Apoteke. Pa vidit ćemo ako nam naopane da ako mi naopane, ne znam, trebalo biti recept da mi jedna bufet u 600 mg nekesci. Što ne daje sad bez recept. Jes, ovi od 400 slabe nešto, ne djeluju baš previše. Pa nek ima, vala dođe ih dosta i dobre su. Ma ja, već kad pomažu, a da ne pomažu, onda ništa. Odavde, Boga mi ima snijega još. Pogledajte. Ovdje s ove kuće, s ove kuće nije uopšte spalo ništa. I ja mislim da do proljeća. Vidite što smo radili ovo po autu. Ko nije onda gledao, evo sad da vidim. Mjenjač. Ovdje nam je ovaj naslonjač. Evo i ove su naljepnice, super. I evo ga za auta, odnosno za ovog volana. Tako da imamo još, kupila sam ovih 5 metara ovih lajsni, pa ćemo sad i ovamo, nek to babo sredi. A lijepo me to sad bila nadogmo. Htjela sam, treba i ovdje naljepnicu zalijepiti. Ima i za krova gore. Ovo, vidite. Ima i toga. I ima još nekih za dorađivanja. Ma 20-ak sam ja naručila. Gore je još hladnije koliko vidim. Ovo je gore u osini, malo ja. Nemaš, hajde možeš. Imaš sad, ali ti sam požure. Dobro si. Nešto za ovom čovjek mislim desno. Da nije čovjek probio Bogu da gleda. Gleda u Boga, znaš što ovo je lijep, tako tvrd stu. Staklo. Jest. Odavde je baš inače uvijek hladnija strana. Jest, ovdje se već manje toga. A znaš šta mogu ti reći, ja to i unosio ovo sobe, Boga mi ušao snijeg. Ono je su ulet pretvorio vas. Ulet. Ja autom kad sam i hajde reko šta snijeg je, neće niš bit. Ja sam pukla ko da sam u zid. Nije oštetilo, ali svejedno je krut nekakav. I ružno je hodat po njemu, ko pravi lijep taj. Onda ovdje je treba očistiti. Ovdje samo ovo, ne može. Kako i gore ubijelo. Da li opet najavljivaju padavine? Najavljivali su pa sad mijenjaju stalno. Sad hoće, sad neće li padavine. Misliš, pada opet snijeg. Eto vidite, Sve se znali mi tragovi. ne znamo. Sve se tragovi znaju po putu. Vidiš da sam primijetila kad sam išla te podom da donese ti hranu. Isto da mi koja pavuljca proleća, ali Marko, ma nije to se meni čini, rekao, nima još 6 sati, rekao, možda I odavde nije spalo, zastaj ništa se ne ona. spasi. Vidiš da jest u prolosti. Ma ja dok ti sve obavlja, sve dok sve. Kad ja pogledam, kad upaš ujutro farovi, To je to. baš primijetiš. Da pada, Maja. Mama je des opet naručena, sad ne znam, ti su stacionare ili naručeni? Klinci. A u poliklinici? Vidiš, ja sve mislim u stacionaru. Stacionarija je onaj reumatolog. Aha. Super. Ja sam bila uvjerena u stacionar, vidiš. Ja mislim i opet je onaj. Stacionar. To se sjećam.
Znam da nisu svi svugdje isto, ali eto piše na ovom. Tako da nisam nagledala pa zato. Pa hajde, možda će i ranije. Zadnji put šta si ti išla RTG, jel? Naručena si bila pola sata, čak i ranije nije bilo gužve, nije bilo naroda. A nisam nikad posle podne ovako išla doktoru. Ja sam jedno sa Saudinom, specijalistima i ovako tu. baš sam bio COVID, bože čak se uvini uši sam možda bio naručen. Baš isto kod Kenana doktora. Što oni radi u Disney? Ja, u 2 smjera, oni radi i zato. Ovo mi je novi lak bilo. s temova, dobar. Ma hajde nadamo se da će sad tako da budem. Sam gužva opet vidiš. Jezu, pa gužva je stalno, sad nema više, da ima neki određen dan da ja kažem, pa da je tad sam posebno gužva, nije, stalno je gužva, u koja god doba većinom bude gužva. Bar u nekom dijelu grada, ne mora biti u svakom određeno, ali u nekom uvijek bude veća gužva. I gadno je ovo i parking gdje je sve manje parkinga ima, nije svugdje lijepo očišćeno ili nikako očišćeno, onda ne možeš. I nakon se jedva nađe bez snijega, sa snijegom još gori teže bude naći. Jer se ne topi. Jesu se načistili. Evo, gledamo ove trotoare, sve su ledeni. Vidite. Ledeni su, moraš Bogan paziti. Jest. Sutra javlja 5 stepeni, danas je 0, maksimalno. Pa vidiš, tek onda vidiš prljavštinu. Ma nije nama daleko, ti ostavi i idem za obavezan. Njega ja. Pogledala sam se baš, onda bi ružba bila onaj. Malo sam pogledala obući. To i policije tu. Trebali bi svratiti do ovdje apoteke, pa sad ne znamo ćemo sad ili kasnije. Šta misliš da se na sad onaj, a opet ako mi napadne nešto je... Može. Da vidi, hajde to. Šta kažeš? Ne daj bez recepta, moram recepta. Brufen, jel? Ma ne daju. Nema više nigdje toga. Može. Ma ja. Recept, ako ne budem išla svom doktoru, vidiš. Hoćeš vidjeti tamo da li trebaš? Čekamo, evo onaj 10 do 5 je. Ima još mislim 10 minuta do 10 do 5. Pa eto vidjet ćemo možda malo i ranije. Nema nikoga. Bio je samo čovjek ispred. Jeste, jedan pacijent je izašao. Što? Pa da za ove brufene mjestce. Kaže se da sestra može ono niđe, kaže već kad se udare, ko ne mogu kupiti bez recepta. Kad ušla vam Boga hoće, svaka mu čast na doktore. I tako, uglavnom završila sam, dao mi odmah snimak i koljena. Kaže on dobro su koljena, pokazao niš, kažeš šta je koljena onaj kad nije kako treba, kad se treba persati tu. Kaže evo ti jedan gdje dali tablete. Ti ispriča. Čak se trebala meni za njim doći, prvo se trebala obaviti neurologa i ortopeda. Kaže meni džabe ćeš ići neurologa, neš potrebno. Hajde ortoped, ja svaka čula s tom neurologu. I sve se trebala, kaže, obaviti, a uvek kaže kod mene doći. A šta ja znam tako rekao kako sam dobila onaj, tako bi rekao dobila moja doktorica, rekao taj termin kako sam dobila i tako je. Idemo mi. Uglavnom, znači... Idemo sad u vanju doktoru. Pa šta je rekao za ortopeda? Prvo ortopedu pa... Kaže, trebala prvo otići ortopedu i neurolog, pa onda kaže kod mene fizijatra. Dao mi gdje mi je dao i neke tablete tu da hranu. Kaže, tebe su dobre, kaže, koljna vrskavica. Pokazivo mi, imam sliku i sve mi je ona dobro kaže. Ona bez znanja malo rodi se i malo više težine i tako je, sve tu je. Pa hoćeš mu više dolaziti? Pa nije ništa rekao. Ja sam znam da neće slučajno nije. To veli neurolog ako bude rekao i to, jel ne? Pa nije potrebe, ja sam slučajno nije, kako se kaže, fizikalno.
kaže A dobro bi ti došla i fizikalne. On kaže nema te potrebe. On kaže bez danih malo više težine, više ako i rodiš na nogama se. Kaže on, kolina te dobra, hrskavica te dobra, ušla, nije hrskavica došla. I on je meni sporedio od jednog raza spodna, kaže vidi evo ovdje kad ode hrskavica, kaže skroz mora persat čovjek. I tako eto, sad hajmo mi opticu u kupti, idemo mi dragi u goste. Uglavnom dobila si ti Brufen. Jesam. Kaže mi tako sestre, rekao, i on rekao zaboravila Brufen kesi da me propiše. Kaže on ničima stidno, rekao nezgodno, već sam bila. I ona pokuca, kaže ona slobodno ti uniđi, šta trebao, dok se zaboravila. Evo tako i hoće, ona je propisala, rekao ne može nas rekao puno doktor zauzet. Što je, kaže zauzet, nema zauzet. Pa rekao mnogi je gore naše kao kraj, jedan doktor, pa rekao vjeriš da mi je nezgodno, rekao ići gore da mi propiši tako. Opet da može neko medicinski. Jel ti pogledao koljeno? Nije mi pogledao. Nije, samo snimak nalaze. Znaš šta mi kaže, da se budu, kaže, ovo ti se već malo zastavilo, mora se ti friškina u nas. Jest. Kaže da se budu i ovaj regenski snimak, RTG, ja. Ja, RTG. Da se, kaže, budu njega, kaže, i ovi nalaze se ponovno da sam, kaže, izvadila. Ali šta ja znam, kod doktor, meni niko ništa nije rekao, ja sam došla s ovim što imam i tako. Ma nemaš koga ni upitat, to je najgore, niko ne objasni, uputite, ne znaš ni šta trebaš ni. Mislim, znam Kemena doktora. I od prijema, ja. Ja, fin je stvarno doktor. Objasnio, rekao šta i kako. Odmah se tu došla na red, onaj čovjek bio i odmah. Pa brzo, no, što stvarno je fin i prijatelj, svakom čast. Mene je zanimalo da ima još ovakvih stvarno dobri, da se nasmiju i da te pita kako si. Jel inače kad dođeš nemaš gdje u miću ustaviti tako, ali svakom čast. Ima još dobrih i doktora i sestara, Boga me. Ima dobrih. Hvala Bogu, meni je drago. Pa eto, šta ja znam? Ovo ćemo mi doktor sad rada da opiše. Ima, znači od 3 komada, 24 komada. Mislim, svakako je ovo preporučeno da se godini naglasi ukoliko opise makar mjesec dana, ako ne i 3 mjeseca. Eto, imali smo problem u apoteci, nisu napisane miligraža, hajmo reći, nije od 600 miligrama, nije od 400. Kaže, da vam danemo 400, pa ne treba, to mogu bez recepta kupiti. I morali smo vratiti da nam popravi na 600 miligrama, hoćemo dole. Na 600 miligrama smo morali da, kako se zove, da prepravi, odnosno da dopiše i ponovo da dignemo. Boga mi, one tablete 64 marke, osteo neke, nemam pojma, nije osteo, vidjeti standardno. 3 mjeseca. I to nije rekao koliko će mi koristiti. Ovako, začas auto da te udari. Završi se Bože pravi. Šta je, pitalo u apteci, kolno i sam neku priču, pričaš ono, Jest, i zaboraviš. Jest. Babu ćemo ovdje sačekat, sad će on na brzinu doletiti, pošto on nije bio ovdje. I onda ćemo u goste, nek smo riješili, ne mogu vam opisati koliko mi je drago, što je, ali eto, opet nije jasno šta je posljedica bol, da li je kičma, da li se hoćeš ići na urologu. Kaže mene, ona nije u tebe ni kičma loša. Ono je malo, nije ništa bol. Ali stvar si ti nalaz 2019. zadnji. Pa ja sam pitala kod doktora, imamo 13. od 2019, kaže on, može dojti da vidim. Ja sam ponijela. Nije ono se dobro stalno izračit, to jest, ali eto vidite, što češće obnavljati nalaze kad hoćete ovako da vam je na fišku fino kad idete, pogotovo specijalnosti. To je eto neko njegovo mišljenje i meni je drago što ona doktorica je u krivu, što nije ono u pravu bila, to mi je drago. Ja sam kod pravice, vidiš, i trebala ponovo i nalaze i opet obratovo snimanje. Ja. Pa onda iš, ali eto nismo znali. Doktor nam je rekao ortopedu kad budemo da se ponovo ono obnovi i još nešto onako. Ali to je sad gdje opet drugi doktor, ako nije učila doktorica. Nije doktorica, jer kod nas se mijenjali, Bog sami znam koliko doktora, svaki dan jedan doktor je se mijenjao. Ja znam da uvijek treba sve friška, znam, kad ocenu, ako je nešto ti bolestan, znaš da treba nešto friška. Jest, znate šta mogu vam reći pohladno, ali nije puno ko što je sinoć bilo, jel ne? U duše u gradu uvijek 2-3 stepena. Jest. A ja. Tu je on, eto ga, ide. Blica. Kad ovi će dobro se kaže, koja dana vrijeme da trošim za pranje hrskavica, jedan gel.
Kaže to, i kad viće Saudija, trebala sam sve ponovno, ove nalaze i ovu snimak, ponovno sve odraditi. Slikanje konjeva tu. Pa onda, kaže, čak si prvo trebala... Pa njemu. Prvo Yes. si, kaže, trebala Ej. odraditi i neurologa i ortopeda. Kaže, ali eto, rekao, hej, tako je meni termin, rekao, kako je doktorica naša, tako me prvo dovar. Trebala sve obaviti, i neurologu, i ovom ortopedu, i zadnjem kao njemu fizijatru da dođe, da on vidi šta dalje. I to, ali eto. Tako sam ja rekao, dobila termin od svoje ambulante i ja idem po termina, rekao, sad sam baš nalučila. Jesi ti rekla da ti još nešto rekao da slikaš ili nešto? Nije, pa vikom je, što nisam... Aha, ja, ponovo, ja, dobro. Pa on već ti 3 mjeseca, već kaže zastarno. Nama je ovaj drugi sad, hajmo reći doktor, nakon svega ovoga, on nam je rekao da, ali kad bude išla ortopedu da uradi, još dao neke nalaze koje će uraditi. Ali eto. On pokazivao sa udine, kaže, vidiš u njega koljena, kaže, mora prsa. Kaže, ovo te, kaže, kad odu prsa, sad vidiš u tebe, on mene odeš na ovo. Ja, kako je Ma stvarno. ja, kako je stanje. Stvarno, viće sa Udin dovola sa svakom čast. Ima rekao i sad fini ljudi, Ana, doktora, da vidiš, ima da ti objasni, da te sasluša i da te pita kako si, znaš, to ko radi. I na kraju sam se Udina zaborala grupe i kjesi, kad uđe na muziku, na kraju kada se poravila, pa to ne zvodno. Kaže, jedna popusta njemu, kad dođe na slobodno, tu niđe, zaborala kjesice, onaj. Ja, ali nije to sve, to je, mi u apoteku, hajde sve to, nema ovog jela, ima drugi isti proizvođač, kaže, ne mogu ti dati brufen, hoćeš od 400, nije napisao koliko miligrama. Ništa, rekao, daj, vratit ćemo se i da dopiše samo 600 miligrama, eto. Ja sve 800. I mi se vratili i tako smo onda riješili. Jer ne može, eto. Rekao, mogu li ja to vratiti, taj, tu, kako se zove ona nama? Ne može mi na on, pa recept da mi vrati, rekao, i onda. Kaže, ona može, evo, ja i ova, kaže, svakako i ne idu. Ove tablete možeš kup 10 sam komada, 24 marke, možeš odmah 60-ak jel komada na reći, za 3 mjeseca. Ja, 60 tableta, ali mogu 64 marke. Trebalo se biti 3. Danas 5%. Jes. Koji? Ja. Pa eto, jes.